Slobodanka Milošević, rođena je 1988. godine u Požegi, diplomirala je na Akademiji umetnosti u Novom Sadu 2012. godine u klasi profesora Radovana Jandrića na grafičkom odseku. Trenutno je na master studijama u klasi profesora Ljubomira Vučinića na odseku crtanje. Izložba crteža u Gradskoj galeriji u Požegi Slobodankina je prva samostalna izložba. Kada ste ušli ovdje i ako ste pogledali njene radove, shvatili ste da se ona bavi nimalo lakim zadatkom i jednim putem koji sve manje umetnika ide, a to je traganje po sopstvenoj duši i sopstvenom duhu. To je nešto za čim su tragali japanske poete, za čim je tragao i naš narod nekada u svojoj biti kroz poslovice, zagonetke, kroz finu lirsku poeziju. Stoga mi je bilo posebno zadovoljstvo kada sam listala mapu sa njenim radovima. Imala sam utisak da iščitavam neku jako pročišćenu i suptilnu poeziju, ali kada govorim o poeziji ne mislim o liričnom, o gramatičnom, o književnom, mislim o jednom likovnom viđenju, jednoj vizualizaciji jednog unutrašnjeg odnegovanog sveta. Međutim, kada sam došla juče i pogledala kako to stoji u postavci, stekla sam jedan dodatni sloj na njene radove, jednu dodatnu percepciju, da su sve te reči, sva ta zrnca, mala, fina, pročišćena, ljupka zrnca mudrosti, sada poređene u jednu novu celinu koja je učinila jedan dodatni sloj, prosto je usložila na izvestan način. Baviti se minimalizmom nimalo nije lako. To je zaista ostavljeno hrabrima i onima koji su spremni da zadru sebe i onda kada možda nisu sigurni šta će tamo pronaći. Ona je se odlučila da se minimalizmom bavi, ili bar u ovom aspektu njenog stvaranja, kroz nekoliko slojeva. Kroz sloj materijala koji je izuzetno skroman, ali upravo ta skromnost ga čini punim. Daje mu tu ogromnu mogućnost sažimanja, prodiranja, prožimanja u boji, u formi i nada sve u reči koja, naravno, opet kažem i podlačim, prevazilazi onu književnu reč. Ja bih vas zamolila da još jednom dođete. U čast Slobi, u čast ovim radovima i u čast sebi, da u sopstvenoj tišini i u miru kakav traže ovi radovi još jednom pogledati. Iz toga bi bilo izlišno da ja još nešto pričam o tome, jer bi bila kontradiktorna onome što sam vam pre svega toga rekla. Ja želim punu sreću Slobi zato što će trebati na ovom putu. A ja znam da je ona tu sreću zaslužila, stoga je pozdravljam i čestitam joj od sveg srca kao mome detetu. Ja bih želela samo da se zahvalim svima što ste došli i da se zahvalim Kulturnom centru i Aleksandri koja je ovako divno govorila o radovima i uživajte. Izložba crteža Slobodanke Milošević u Gradskoj galeriji u Požegi biće otvorena do 4. novembra.